svima koji me kritikuju mogu da predložim da gurnu prst u koncentrovanu sumpornu kiselinu i da malo stoji na 20 stepeni i neka nas kasnije izveste šta se desilo sa prstom. Jedna nevidljiva kap koncentrovane sumporne kiseline, svaki hemičar to zna, progori odeću, obuću, kožu, tako da jedna tona da ispari, to je katastrofa za okolno stanovništvo. Dragi gledalci, dobrodošli još jednom u NT podcast, Nauka i teologija podcast, najbolji kanal na Balkanu u oblasti povezivanja nauke i religije. Današnja tema je posebna, razgovaramo o trenutnim dešavanjima u Srbiji. Sa nama je doktorka Dragana Đorđević, naučni savjetnik. Profesorka, dobrodošli i kako ste? Dobro vas našla, evo dobro, na kraju radnog dana. Mogu da kažem da sam dobro. Odlično, kao što smo rekli, razgovaramo o eksploataciji litijuma od strane kompanije Rio Tinto, ali pre nego što krenemo sa pitanjima, da li možete nešto da nam kažete više o sebi i pogotovo nas zanima vaša nedavno objavljena studija u prestižnom časopisu Nature, uticaj istražnih aktivnosti potencijalnog rudnika litijuma na životnu sredinu u zapadnoj Srbiji. E, moram opet da ispravim, nije objavljeno u časopisu Nature, ne u krovnom časopisu Nature, već u časopisu koji pripada Nature Family Group časopisa, to je časopis Scientific Report, isto je dobar, mislim spada u vrhunske svetske časopise. Mi smo objavili naše rezultate do kojih smo došli istraživanjem nekoliko godina unazad, što pregledom dokumentacije same kompanije i korišćenjem podataka koje oni daju u svojim dokumentima, što merenjima na terenu. Eto, prikupili smo dosta podataka, dovoljno relevantnih da može da se objavi u jednom naučnom časopisu i da postanu naučno potvrđena činjenica. I to je, mogu da kažem, jedan od prvih radova, ako ne i prvi u svetu, koji je dao pregled uticaja istražnih radnji pre nego što se otvori rudnik na životnu sredinu i daje procenu uticaja, odnosno dodatak uticaja koji bi se desili ako bi se rudnik otvorio na tom mestu. Ok, dakle, ovih dana se puno govori o olimpijskim nagradama koje je naša zemlja osvojila, međutim, da li je fair reći da je ovo neko zlato koje smo mi osvojili kao zemlja, ovo što ste vi uradili, tako da li se slažete? Pa tako jedan od koautora rada tumači, ali za mene je to jedan od radova jer objavila sam i bila koautor na više od 100 radova ovakvog ranga, tako da meni lično je taj rad jedan od radova, ali nekima je možda mnogo više od toga. Evo, inače, mi na našem kanalu, kao što smo i sami rekli, objavljujemo vide koji i u svojoj sadržini se bave tematikom i teologije i nauke, nekada više teologije, ali će nam zaista prijati da sada razgovaramo konkretno o nekim naučnim činjenicama, pogotovo zato što je dosta naših pratilaca iz Srbije, tako da i oni, pozivamo ih da budu slobodni da prokomentarišu isto ovo o čemu pričamo. Pa ako možete, profesorka, za početak da nam objasniti, nama i našim gledalcima, šta je zapravo jadarit i kako se od njega odvaja litijum. Jadarit je ruda koja je nađena, u stvari, jadarit je mineral koji je definisan početkom 2000-ih godina, znači tada je otkrivena njegova struktura, a litijum i bor kao elementi su pronađeni mnogo ranije i to je uradila profesorka Jelena Obradović sa Rudarsko-geološkog fakulteta 80-ih godina prošlog veka. Znači, zna se da u Jadru postoji litijum i bor, a početkom 2000-ih, kada je kompanija Rio Tinto došla na naše prostore, odnosno u Srbiju, i da razvija projekat Jadar, Prirodnjački muzej u Londonu je uradio dešifrovanje strukture jadarita i pokazalo se da je to mineral koji u sebi sadrži litijum, bor, natrijum i silicijum. Tako da je to bor, litijum, natrijum, silikat u suštini,
Slušali smo na početku kada je otkriven da je on sličan ili gotovo jednak kriptonitu iz Supermana, oduzima snagu Supermanu i tako dalje, ali to su sad već druge priče. Znači, hemijski to je ovo. Međutim, ono što je problem tu nije sam jadarit problem. Problem je to što je jadarit dispergovan u druge stene. Znači, on je u tragovima u stenama, onako kao rasute perlice u drugom materijalu i on ne može sam da se izvadi iz podzemlja. On mora da se izvadi zajedno sa svim tim drugim mineralima, stenama i kad se izvadi na površinu zemlje, ta ruda bi se drobila, pa bi se mlela i onda bi se tu odvajao jadarit, ali pitanje do kojeg stepena bi moglo da dođe do odvajanja, već bi dobar deo i bora i litijuma zaostajao u onom otpadu. A šta je problem u stvari kod ruda? Često je problem taj što u rudi, pored korisnog minerala i elementa zbog čega se ta ruda vadi, postoje i štetni sastojci koji nisu potrebni i ti štetni sastojci nakon prerade rude završavaju na takozvanom jalovištu. Znači, to je onaj rudarski otpad koji se odbacuje i deponuju se negde na površini zemlje. A on predstavlja jednu veliku opasnost dugo za budućnost, jer štetni elementi i materije iz tog jalovišta mogu da se izlužuju i zagađuju stotinama pa i hiljadama godina. Imamo primere u Srbiji od srednjevekovnih rudnika, danas još uvek zagađuju njihova jalovišta. Imamo jedno jalovište u Šumadiji koje potiče iz rimskog i prerimskog doba, još uvek je neplodno, tako da su problemi sa rudnicima veliki i daleko od toga da mi negiramo rudarsku struku i da smatramo da je to nepotrebno, rudarska struka radi svoj posao, mi se protivimo enormnom ekstraktivizmu u našoj maloj zemlji i to za potrebe povećanja profita stranih rudarskih kompanija. To je ono što nama smeta i zbog čega se protivimo, a uočavamo i znamo da će biti velikih ekoloških problema i na to ukazujemo. Hvala vam puno, profesorka. Dakle, vi kao naučnik bavite se činjenicama i nečim što je stvarno nauka i potvrđeno i verujem da u vašem radu postoji u zaključku baš to što ste pomenuli, što je prošlo peer review, ne znam kako se to kaže na srpskom, dakle, stručnjaci Recenziju. raznih, da, recenzije, dakle, razni stručnjaci su to proverili, dakle, stoji da stvarno ne može se odvojiti bez jakih hemikalija, odnosno sumporne Tako je. kiseline i tako dalje, koja je jako Tako štetna. je. E sad, ajde još malo oko toga. Dakle, koji je proces, možete li opisati kako se odvaja litijum? Pazite, mi slušamo sve vreme kako će rudnik biti podzemni i kako to nije štetno za životnu sredinu. Pa nije tačno. Bez obzira što je rudnik podzemni, iz tog podzemlja će se vaditi ruda koja će se na površini zemlje drobiti. Tu će već krenuti emisija velikih količina prašine, ali ta prašina nije obična. Ta prašina u sebi sadrži i štetne elemente koji će se tako rasejavati vazduhom, a zagađenje vazduhom može da se prenosi desetinama, stotinama, pa i hiljadama kilometra. Dobro, ajde da se zadržimo na stotine kilometra u ovom slučaju. Srbija je relativno naseljena zemlja. Oko skoro 50% stanovništva je u selima, znači puna je sela, plodna je. Tako da bi u svakom slučaju, gde god da se rudnik postavi, neko bio ugrožen. Mi već imamo rudnike koji poprilično velike probleme stvaraju životnoj sredini, to je rudnik u Boru, rudnik u Majdanpeku. Ti rudnici su otvoreni pre više od 100 godina i ne može se više ništa tu uraditi. Sada je došla kineska kompanija koja je uvišestručila proizvodnju, pa je proizvela još veće ekološke probleme i na to smo reagovali. Ali kada je u pitanju Bor i Majdanpek,
To je problem napravljen i ovog momenta da prestane sa radom, ekološki problemi će se protezati u daleku budućnost. Ono što mi sad pokušavamo, to je da sprečimo da se u zapadnoj Srbiji napravi isto to. Da se vratim na tehnologiju. Znači, tehnologija prerade jadarita, odnosno rude litijuma i bora, jer tu očigledno nije samo jadarit prisutan, prisutni su i neki drugi minerali, ali to su sad već finese, nećemo u detalje. Znači, da bi se izvuko litijum i bor, kompletna ta smeša mora da se razori, a razaranje se vrši agresivnim koncentrovanim kiselinama, u ovom slučaju koncentrovanom sumpornom kiselinom i koncentrovanom hlorovodoničnom kiselinom, u daleko većem višku sumporna kiselina, negde oko 1100 tona dnevno bi se koristila, oko 15 tona dnevno hlorovodonična kiselina. Taj sistem bi se grejao u početku, kada nismo imali nikakvih podataka, jer kompanija krije podatke i o rudi, i o sastavu rude, i o tehnologiji. Doduše, mislim da oni još uvek nemaju ispravnu tehnologiju koju bi primenili, koju planiraju da primene. Mi smo se bazirali, konkretno ja, čitala sam naučne radove i gledala kakvi su ti procesi i naišla sam na podatke da se procesi rade na 250 stepeni. Međutim, ispostavilo se ovde da bi se radio proces na 80 do 90 stepeni i sad sam ja meta raznih promotera i raznih botova koji me nazivaju prevarantom, lažovom, jer sam rekla da bi se radilo na 250, a to nije tačno, radit će se na 80 i 90, a ja mogu da kažem da i 80 i 90 stepeni za sumpornu kiselinu koncentrovanu, izuzetno visoka temperatura, jer je ona opasna i na sobnoj temperaturi, i svima koji me kritikuju, mogu da predložim da gurnu prst u koncentrovanu sumpornu kiselinu i da malo stoji na 20 stepeni i neka nas kasnije izveste šta se desilo sa prstom. Znači, sumporna kiselina je opasna i na 0 stepeni i na 20 stepeni i na 90 i na 250. To što se neće raditi na 250, ne znači da je dobro raditi na 90 stepeni. Da, hvala vam. Evo, možete sada nam kažete da li je opšte pogodno i ako jeste, u kakvim mjestima zapravo je pogodno kopati litijum i zašto je on značajan kada vidimo da ta kompanija inostrana ima toliku motivaciju da je spremna da uloži toliki novac i u čitavu infrastrukturu kako bi se mogla proširiti, jel tako, ta mreža i kako bi se mogao vaditi litijum i iskorištavati za nešto. Pa evo ovako, litijum se već duži niz godina unazad koristi kao materijal za proizvodnju sistema za skladištenje energije, znači za baterije. On je element, odnosno metal najlakši u periodnom sistemu, atom je najmanji, znači najgušće pakovanje atoma je kod litijuma i samim tim to obezbeđuje da takva baterija može da skladišti najviše energije na najmanjem prostoru i zato je on interesantan. Međutim, ispostavilo se da litijumske baterije nisu baš tako zgodne i tako dobre i za korišćenje i za životnu sredinu, zato što se one pale, samo pale. S jedne strane je taj problem. S druge strane, ljudi su neuki pa krenu da gase vodom, a litijum sa vodom izaziva burnu reakciju gde razlaže vodu na vodonik i kiseonik, pa se onda izdvaja vodonik koji je eksplozivan i koji dodatno gori, je li tako, ako je baterija se zapalila, pa onda smo dodali vodu, izdvojio se vodonik, sad se taj požar umnogostručuje i prelazi u eksplozije, a elektroliti u tim baterijama su izuzetno toksična jedinjenja, pa se i ta jedinjenja oslobađaju vazduh i izuzetno je to opasno za naše zdravlje. Znači, pokazalo se da litijumske baterije baš i nisu najpogodnije za te namene za koje se litijum vadi. I u poslednje vreme uveliko se razvijaju natrijum-jonske baterije, jer je natrijum u istom
u istoj koloniji periodnog sistema sa litijumom, znači slično hemijski reaguje, malo je veći atom od litijuma, znači može malo manje da skladišti energiju, ali ima istu funkciju kao i litijumska baterija, ne koriste se tako opasni elektroliti i ne izaziva požare, ne podleže samo zapaljivanju, a natrijuma ima daleko više od litijuma na planeti, negde oko 1000 puta više i dostupniji je. Znači njega ima u morskoj vodi, kuhinskoj soli, ne trebaju rudnici, iz okeana može da se vadi. E sad, to je problem za rudarske kompanije, tu nema mesta za njih i zato one insistiraju na litijumu. Litijum se vadi već duže na više mesta na planeti. Najviše ga ima u litijumskom trouglu u Južnoj Americi, to je tromeđe Argentine, Bolivije i Čilea. Tu je negde oko 70% svetskih zaliha litijuma i to je pustinja, to je takozvana slana ploča, slana pustinja. Zatim ima ga puno u Australiji, u pustinjama i nenaseljenim predelima, ima ga puno u Americi, u Nevadi i u Kalifornijskoj pustinji, ima ga u Kini, u pustinji Gobi. Tako da do sada se litijum vadio isključivo u pustinjskim i nenaseljenim predelima. Ovo što se u Jadru planira, hoću da samo pomenem da je pre 3 godine zaustavljen jedan projekat otvaranja rudnika litijuma u pustinji Nevada u Americi, gde postoje dve vrste, dve žive vrste. Jedna je žalfija, znači trava, a druga je ptica tetreb. Znači, samo zbog te dve vrste koje postoje u toj pustinji, zaustavljeno je otvaranje rudnika litijuma u pustinji Nevada, a u Jadru nebrojeno mnogo biljnih vrsta, od čega 145 zaštićenih, među kojima i strogo zaštićene vrste i koje su endemske vrste koje mogu da uspevaju samo tu i nigde više. Iako bi se tu rudnik otvorio, sve bi to nestalo, mislim, bila bi izbrisana mreža života. A drugi problem u Jadru je što su ispod površine Jadra i Mačve, pošto su ta dva, da kažem, polja ili kako da, dva regiona povezana, ispod njih je takozvani Drinski aluvion, izuzetno kvalitetne, čiste vode, drinskog porekla, zato se i zove Drinski aluvion. Kako znači Drina ulazi u Savu, površinski, tako podzemljem Drinska voda ide ispod Jadra i Mačve i taj podzemni aluvion je plitak. Znači, te podzemne vode su plitke i zahvaljujući tim plitkim vodama i Jadar i Mačva su izuzetno plodni, čak i kada nema padavina. 2022. cela Srbija se sušila, u Jadru i u Mačvi je sve bujalo zahvaljujući tim vodama, iako nije bilo padavina. Ako bi se tu otvorio rudnik, sve te vode bi otišle, znači to bi bilo zagađeno, a sada smo mi pokazali u ovom radu, vraćam se znači na rad koji smo objavili, da podzemne vode iz trećeg nivoa u Jadru, pošto tamo ima tri nivoa, prvi je Drinski aluvion, drugi nivo je ostatak Panonskog mora, to je presoljena voda i ona je negde na nivou ispod 30 metara dubine i treći nivo u nivou između 300 i 700 metara je toksična rudnička voda koja obavija rudno telo. I kako je kompanija bušila da dođe do rudnog tela, tako je ta toksična voda krenula da izlazi napolje, jer ona je pod pritiskom nekih 4-5 bara. Znači, pod tim pritiskom ona prodire gore, na svom putu kontaminira ove druge nivoe podzemnih voda, izlazi na površini, tamo gde je izašla na površinu,
biljke su skroz zakržljale ili uopšte se nisu razvile. I naše istraživanje pokazalo da se tu gde se biljke nisu razvile, nalazi velika količina bora i arsena, upravo onih elemenata koji se nalaze u toj vodi, u toj toksičnoj rudničkoj vodi, i kad su izašli gore, oni su kontaminirali. Kad je u pitanju bor, niske koncentracije bora su blagorodne, znači kad je on u tragovima, on je blagorodan za biljni pokrivač. Međutim, kada je u većim koncentracijama, onda je toksičan. I toksičan je i za biljni i za životinski svet. Meštani u Jadru su pre par godina često nalazili uginule divlje životinje, recimo četiri srndaća, dabrove, zečeve i tako dalje. Tako da, ako se u istražnoj fazi to sada dešava, možete zamisliti ako se tu otvori rudnik, ove ispitne bušotine su dijametra 10 do 15 centimetara, a rudnik treba da bude dijametra 8 do 10 metra i to dve rupe. Znači, ako na 10 do 15 centimetara imamo ovaj problem, kakav problem ćemo imati ako se otvore te dve rupe i ako krene da kulja ta podzemna voda pod visokim pritiskom i da izlazi napolje. Tako da je rizik veliki da se taj rudnik u Jadru otvori, te strane koju sam sada objasnila, a s druge strane kompanija planira, mislim, hvala se kako će to da bude najveća proizvodnja na svetu, kako će 58.000 tona godišnje litijum karbonata da proizvedu, pa preko 300.000 tona borne kiseline i tako dalje, da je to najveća proizvodnja na svetu. A to samo znači da će se generisati najveća količina đubreta. A to đubre je već okarakterisano, taj otpad, industrijski i rudarski, on ima karakter opasnog otpada upravo zato što u njemu je velika količina zaostalog toksičnog bora i arsena, naravno. I kompanija planira da taj otpad koji se meri desetinama miliona tona odloži na površinu zemlje u dolini bujičnih reka, jer te reke koje prolaze pored rudnika su bujičnog karaktera, nekoliko puta godišnje preplave celo polje, a u nekoliko godina jednom su toliko jake da podignu vodeni stub preko polja i do nekoliko metara. Pa sad možete da zamislite kako bi se ponašala ta otrovna jalovina odložena na tom mestu. Eto, to su razlozi zbog čega mi jednostavno se protivimo uništenju zdravog predela, kvalitetnog predela, za nešto što je možda korist u narednih još 10 godina, pa posle pitanje je šta će biti, jer se uveliko razvijaju drugi sistemi za skladištenje energije, razvijaju se gorive ćelije na bazi vodonika, razvijaju se biogoriva, evo kolega zna iz biotehnologije, znači naš region obiluje biomasom, naročito Vojvodina, svake godine imamo generisanje ogromnih količina otpada iz naših polja koje naši poljoprivrednici zapale na njivi, a to je vredan resurs iz koga možemo da proizvodimo i biogoriva, biodizel, biogas. Evo, Nemačka je već sada na 6 gigavata, premašila je 6 gigavata proizvodnje struje iz biogasa, iz otpadne biomase i gradi Nemačka kompanije grade postrojenja po Vojvodini da proizvode biogas, ali ne za naše potrebne, već će ga upumpavati u gasovode i transportovati za Nemačku. Pa zar je moguće da mi nismo u stanju da idemo tim putem u tranziciju, nego da dozvoljavamo da nam se razara najkvalitetnija zemlja zarad povećanja profita neke tamo strane kompanije. Evo, kolega Branimir Grgur, koji je koautor na našem radu, je izračunao, on se bavi sistemima za skladištenje energije, elektrohemičar je, bavi se baterijama, slušajući o kapacitetima koje naša vlast najavljuje koliko će se Srbija podići sa tim rudnikom, on je lepo izračunao
znajući koliko šta treba za koju bateriju i koliki su kapaciteti, da će svega 7% litijuma ostajati u Srbiji, a 93% bi iznosila kompanija za povećanje svog profita. Tako da ne trebamo da budemo neobavešteni, trebamo da znamo namere stranih korporacija koje ovde dolaze ne zato što nas vole i da nama bude dobro, nego da bi oni profitirali jer bi ovde bila jeftina proizvodnja. Evo sad jedno provokativno pitanje, pošto litijum karbonat se koristi kao lijek protiv, mislim, djeluje antimanično, da li mislite da bi možda on mogao da se iskoristi na neki način da ga uzimaju donosioci odluka, ili Ili da vlasnici nas tih umire. kompanija, da, pa da onda kad izlaze pred narod govore iskreno i otvoreno, nego da zataškavaju. Ili što vi kažete sa druge strane, možda da ga iskoriste da umire narod koji protestuje. Znate kako, zbog tog litijuma su oni manični, a mi postajemo depresivni. A i u jednom i u drugom slučaju se koristi litijum karbonat za lečenje, tako da... Dobar odgovor. Profesorka, hvala vam puno. Evo ja da se uključim, pošto sam ja iz Mačve i mogu stvarno da potvrdim ono što ste malo pre rekli, da je zemlja predivna, plodna, tako da slažem se. I u kontekstu toga kakve su posledice kopanja litijuma, već ste vi nešto pomenuli, ali ajde malo još detaljnije. Dakle, posledice po prirodu, vodu i naseljena područja. Vi ste u vašoj studiji rekli da 20.000 ljudi bi bilo ugroženo, a verovatno i Direktno. više. Kako nešto još o tome? Direktno. Pa vidite, evo, ajte samo da pođemo od potrošnje koncentrovane sumporne kiseline koja bi bila dnevno 1100 tona, znači ona od negde mora da se doveze. Profesor Nenad Kostić, koji je bio profesor na američkim univerzitetima, profesor hemije, je izračunao da količina kiseline koja je potrebna samo za projekat Jadar se ne proizvodi u čitavoj Srbiji. Znači, cela Srbija nema toliku količinu kiseline i ona bi morala ili da se uvozi ili da se napravi neka fabrika za njenu proizvodnju, što bi dodatno komplikovalo ekološku situaciju. A sam transport opasnih materija, evo vidimo, mislim, ovih godina kako se dešava u Srbiji, malo, pa se svaka 15. cisterna prevrne, a nedavno se prevrnula jedna baš kod Šapca prema Loznici, sam 5-6 vagona i došla je dizalica da je podigne, pa se i dizalica prevrnula. Pa zar ćemo mi takvi da dozvolimo da nama svaki dan 1100 tona koncentrovane kiseline šeta prugama gde se prevrće i gde ne možemo da se izborimo sa njima, to je samo jedan od problema. Kod pretakanja te kiseline uvek dolazi do nekog otparavanja. Opet se vraćam na profesora Nenada Kostića, on je izračunao da bi u otparavanju sa te količine kiseline, sa pretakanjem tih količina kiseline, u životnu sredinu bi se oslobodilo oko 1 tona, to je stravično mnogo, jer jedna nevidljiva kap koncentrovane sumporne kiseline, svaki hemičar to zna, progori odeću, obuću, kožu, tako da 1 tona da ispari, to je katastrofa za okolno stanovništvo. Samo sumporne kiseline. Gde je prašina od mlevenja i drobljenja rude? Gde je buka? Gde je transport? Oni planiraju jednu jalovinu da smeste u dolini reke Štavice, to je negde nekoliko, pa možda 10 km udaljeno od rudne zone uzbrdo. Pa zamislite sad da oni penju uzbrdo i da to smeste u dolini reke Štavice, koja je takođe bujičnog karaktera, kako će to lako da sklizne. I jedini problem koji oni sada imaju u kompaniji, to je da će im verovatno zatrpati postrojenje. Znači oni brinu za svoje postrojenje, ali ne i za to što će ta jalovina izazvati prirodi i ljudima koji tu žive i poljoprivredi i svim tim aktivnostima od kojih ljudi tamo jako dobro žive. To Gornje Nedeljice je mesto sa najviše dece
u odnosu na sva sela u Srbiji. Njihova škola ima preko 250 dece. To ni neke gradske opštine, rekla bih, nemaju. A ima razloga zašto je tako. Mislim, kvalitetna je podloga za život. Dobra je poljoprivreda, ima puno vode, klima je dobra. I eto, ne isplati se nama da to zauvek uništimo da bi trenutna vlast profitirala, da bi kompanija strana profitirala i za neko rešenje koje, eto, kao naučnik nisam baš sigurna da će biti trajnog karaktera. Ali profesorka, evo ajde da čak i nema nikakvih posledica. Da li opet oni mogu da sa 1% globalne rezerve litijuma, kao što ste vi to naveli, da Ne. reše klimatske promene i probleme koji postoje? Ma ne, pa neće spasiti svet tih 1%. Zaista neće spasiti svet. Najbolje rešenje je vodonik. Mislim, kao fiziko-hemičar to mogu da kažem, jer vidite, vodonik sagorevanjem se opet vraća u vodu. Znači, iz vode se može razložiti voda pa da se dobije vodonik kiseonik, a onda sagorevanje se opet vraća u vodenu paru, tako da nema čistije od toga. Jedini problem je što je vodonik eksplozivan, izuzetno visoki, on ima u stvari najvišu kalorijsku moć i zbog toga je eksplozivan i tu je još neki problem dok se ne nađu rešenja bezbednosti. Inače, to je najbolje i najčistije. Sledeće, iz biomase, ali ne spaljivanjem biomase, nego proizvodi iz biomase, biodizel, biogoriva, biogas. Zašto? Zato što sagorevanjem goriva iz biomase oslobađa se ugljen dioksid, je li tako? Ali taj ugljen dioksid se u sledećem ciklusu usvoji od strane biljaka u fotosintezi i uvek jedna ista količina cirkuliše kroz atmosferu. Ne unose se nove količine iz podzemlja, iz fosilnih goriva, jer kad se vadi fosilno gorivo i kad se ono sagoreva, onda stalno raste količina ugljen dioksida u atmosferi. A ugljen dioksid je stabilan molekul i on dugo opstaje, nagomilava se, stalno se nagomilava i to je problem, a ima efekat staklene bašte. Inače, iz biomase bi cirkulisala jedna te ista količina i svake godine, pogotovo za Srbiju je to jako dobro, jer Srbija zelena zemlja, svake godine imamo novu količinu otpadne biomase koju možemo da koristimo u te svrhe. Tako da, eto, to su rešenja, ali zahtevaju neki veći napor. Ljudi ne žele napor, najlakše im je da kupe litijumsku bateriju. Ali evo, imam informacije od ljudi koji rade u automobilskim industrijama i u institutima koji se bave saobraćajem, da je taj koncept automobila na baterijama vrlo pogrešan, jer najskuplji deo u automobilu je u stvari ta baterija. I kad ona propadne, mislim, vi sigurno nećete kupovati novu, ostaje vam gomila gvožđa s kojom ne znate šta ćete. Tako Da. da meni je čitav taj koncept automobila na baterije neodrživ. Pogotovo ako znamo da struju dobijamo iz uglja, iz goriva koje takođe nije ekološko. Sad ćete vi da imate dizel agregat koji će da proizvodi struju da biste punili baterije u automobilu, a taj dizel agregat je u stvari na fosilno gorivo i dalje zagađuje. Mislim da to nije na duži rok održivo. A evo, da li možete da nam kažete, postoji li uopšte ikakav način koji je ekološki prihvatljiv, za proces vađenja i obrade litijuma? Pa ne, mislim, iz rude ne. Postoji u Nemačkoj. Znači, postoje oko tri različite vrste eksploatacije litijuma. Iz tih slanih ploča koje sam pomenula u Južnoj Americi, odnosno
iz presoljenih rastvora koji se vade sa površine zemlje i onda se taj mislim presoljeni rastvor ostavi da voda otpari na suncu i onda se bukvalno pokupi litijum i prerađuje se. To je mnogo mnogo prihvatljivije nego iz rudnika, a Nemačka ima ogromnu količinu litijuma u podzemnim vodama u dolini Gornje Rajne. Odakle bi se vadila voda? Znači, napravila bi se bušotina, vadila bi se ta voda, prevodila bi se preko takozvanih molekulskih sita i ono izmenjivačkih kolona gde bi se zadržavao samo litijum, a samo onaj ostatak iz vode bi se vraćao ponovo u podzemlje. Znači, nema nikakvih deponija, nema nikakvih jalovina, nema nikakvih hiljada tona koncentrovanih kiselina, ali Nemačka ne želi ni tako da ga eksploatiše. A količina u dolini Gornje Rajne litijuma je daleko veća nego što je Srbija uopšte ima. Interesantno da je Nemačka zainteresovana za srpski litijum, a nauka kaže da je zaista najgori vid eksploatacije iz ruda, ali da će se ipak rudariti tamo gde je jeftino. A jeftino je kod nas jer je niska rudna renta, jeftina radna snaga, ne moraju da brinu o životnoj sredini, jer ako oni nama predlažu jalovišta u dolinama bujičnih reka, tu nema govora o ekologiji. A o korupciji da ne pričam. Tako da su oni našli, znači te multinacionalne kompanije su našle plodno tle u Srbiji, u našoj vlasti. Tako da tu treba obratiti pažnju. Znači, ne treba dozvoliti zato što je neko možda podložan korupciji da uništi mesto za život i nama i budućim generacijama. U redu, ali čak i da je to stvarno mnogo štetno, da li možemo reći, pa okej, nisu trajne posledice, možda ćemo kasnije u A nekom periodu trajne su to posledice. zaceliti. Posledice od rudnika su trajne, to sam na početku objasnila. Mislim, vi kad fizički rasturite zemlju i kad je zagadite i kad ostavite ta toksična jalovišta na površini zemlje, to je trajno. To je problem trajan. Vi se sećate da je 2014. godine se oslobodila jalovina iz rudnika Stolice, rudnika Antimona Stolice, tamo kod Zajača negde. I da je ta jalovina u onim poplavama, ako se sećate, ta jalovina je izašla, prošla je preko plodnih polja i načinila štetu. Samo to izlivanje jalovine je načinilo štetu 40% od ukupne štete nastale u poplavama u toj godini u celoj Srbiji. Zašto je tolika šteta? Zato što su to polja koja su prekrivena jalovinom potpuno više neupotrebljiva. Pa sad vi kad izračunate koliko godina, decenija, možda i vekova, to su ogromne štete. Prema tome, ako mi to dopustimo, nama će se to desiti, jer jalovišta koja Rio Tinto po svojoj dokumentaciji, a ja verujem da će biti i veća, predviđaju da će biti, ona su 250 puta veća od onog iz rudnika Stolice. I sad zamislite na tom mestu gde su bujične reke, gde je puno vode, da se jednom to otkači i da pređe preko Jadra i Mačve, šta ćemo dobiti? A da ne pričamo o zagađenju tog aluviona podzemne vode koji može da snabdeva čitavu Vojvodinu pijaćom vodom, jer Vojvodina ima problem vode, naročito oni delovi Banata tamo oko Zrenjanina, Kikinde gde su vadili naftu, jer tu je upropašćena podzemna voda. I ljudi nemaju vode za piće, pa ako se sećate pre par godina je vodovod eksplodirao kod Zrenjanina, eksplodirao je zato što je ušla ta nafta u vodi, pa zajedno voda i nafta su ušle u vodovod i vodovod eksplodirao. Pa gde je mogla voda da eksplodira? Mislim, voda nije eksplozivna materija. Tako da, mislim, moramo biti vrlo, vrlo obazrivi šta smemo da dozvolimo, a šta ne smemo da dozvolimo da se radi na našoj zemlji. Naša zemlja je mala, to
to nije jedini rudnik koji se planira. 60 i nešto istražnih polja je sada u Srbiji samo za litijum, a oko 200 za sve različite minerale i bakar i zlato i olovo, volfram, kobalt, šta god. Ako se pola od toga ostvari da strane multinacionalne kompanije koje dođu i prekopaju izvade te minerale, mi ćemo ostati bez minerala, jel tako, zauvek, jer oni neće doći da iskopaju malo. Oni dolaze da prekopaju i da pokupe sve što ima. Znači, ostaćemo bez toga, ostaćemo bez plodne zemlje, ostaćemo bez vode i u čemu ćemo mi živeti? Postaćemo Republika Kongo. Republika Kongo je zemlja koja ima najviše dijamanata i zlata na svetu i kobalta i narod je najsiromašniji, tamo sada i deca golim rukama kopaju, imaju i privatne svoje rudnike u svojim dvorištima, traže i pretražuju šta god mogu da nađu, ne bi li prodali da samo prežive, a da ne pričam da je kompletna populacija bolesna jer im je krv puna svih tih štetnih supstanci koje se oslobađaju iz rudnika. Pa hoćemo li mi takvu budućnost u našoj zemlji ili hoćemo da sačuvamo našu zemlju? Mislim, ako cela populacija smatra da je dobro da budemo nomadi, onda možemo mi to sve tako da prepustimo, ali ja mislim da je dobro da imamo našu zemlju. Evo, onda možete li u kontekstu ovoga što ste spomenuli da su državljani ili generalno građani države Kongo bolesni, da li se zna uzrok, na primjer, u gradu Boru posjeduje ogroman broj oboljelih ljudi od karcinoma. Jasno, Šta može, znam. da li tu postoji neka pozitivna korelacija između tih rudarenja i bolesti kod tih ljudi koji se Apsolutno, javljaju? apsolutno. U Boru, evo šta se trenutno dešava u Boru. Tamo je kineska kompanija Zijin, koja je otvorila novi rudnik, podzemni rudnik. Znači to kad čujem podzemni rudnik, to što je podzemni ništa ga ne opravdava, ali šta oni u stvari rade? To je ruda bakra i zlata najbogatija na svetu. I oni koncentrat te rude pakuju i preko Barske luke ili preko luke u Splitu pretovaruju i teraju za Kinu, tamo prerađuju. A u Borskoj topionici dovlače najprljavije koncentrate koje kupuju na berzi, verovatno najjeftinije, a samim tim i najopterećenije opasnim materijama, pre svega arsenom, kadmijumom, olovom, niklom, sumporom, i to su sve opasne supstance. I preko 7 godina oni te loše koncentrate tope u Borskoj topionici koja nema nikakvih mera zaštita od zagađenja vazduha, niti su ti koncentrati prečišćeni pa da se iz njih izvuče, da se otklone te štetne materije, što sve puno košta da bi oni to uradili, nego tako, takve kakve donesu sa berze, takve tope u toj topionici i ispostavilo se da ljudi u Boru godinama dišu enormne koncentracije arsena, kadmijuma, olova, sumpor dioksida, čestica. I naravno to su sve opasne materije koje izazivaju vrlo teška oboljenja, to mislim ulazi u krvotok, deponuje se u organima, u kostima i to su aktivacioni centri za pokretanje ozbiljnih oboljenja, neizlečivih često i u jednom momentu Bor je postao grad sa najvećim brojem ljudi obolelih od svih vrsta kancera osim kancera kože. Eto, to su nalazi zdravstvene struke. Ok, profesorka, vi ste rekli u jednoj emisiji da nema kopanja litijuma po Evropi i Evropskoj uniji, međutim, kako to da Portugal kopa? Neki zameraju. Dakle, isto Austrija, Nemačka, Češka i Francuska imaju velike projekte iskopina. Takođe, postoji desetak velikih projekata za rafinerije u Evropskoj uniji. Polako, polako. Jedno je projekat, a drugo je kopanje. Jedno je projekat, znači ima projekata, to ne sporim, ali se ne kopa.
ne kopa se još nigde. Znači, u Portugaliji je iskopano možda nekih 300 tona i to je to. U Portugaliji je u novembru pala vlada zbog litijuma, ako se sećate. Ispostavilo se da je tu isto bilo velike korupcije, zbog korupcije je vlada pala. Postoje, znači, projekti u Finskoj, postoje u Francuskoj, postoje u Nemačkoj, ali se ne radi. U Nemačkoj na granici sa Češkom, kako se zove to mesto, Zinvald, i ova druga, sa druge strane granice, Cinovec, selo ili tako nekako. Znači, to su rudnici koji datiraju još iz 13. veka. To su već postojeći rudnici, kao što je naš Bor. Znači, kad bi neko rekao hoće u Boru od te rude koja se vadi za zlato i za bakar, da iz te rude vadi litijum, pa dobro, mislim, vadi se već bakar i bor i zlato, pa u redu, mislim, neka se vadi i litijum. Ali ne, ovde kod nas hoće da unište zdrav predeo i da ga pretvore u rudnik. Znači, u Nemačkoj i Češkoj, to su već postojeći rudnici. Kad je u pitanju Finska, Finska je država koja je po površini 4,5 puta veća od Srbije, a za 25% manje stanovnika ima. Znači, tako velika površina može sebi da dozvoli luksuz da jedan deo tamo negde udaljeni upropasti za litijum. Srbija ne može taj luksuz da dozvoli. Finska ima puno vode, Srbija nema puno vode. U Srbiji je taj Drinski aluvion jedan od tri glavna aluviona i mi više vode nemamo. Ako se to upropasti, ako se upropasti aluvion na Vlasini, koja je najkvalitetnija voda, aluvion oko Morave je već zagađen, Srbija više nema vode. Znači, treba napraviti balans. U Francuskoj rudnici koji se planiraju, to je sve podzemno i to je sve već u postojećim, kod Bovara postoji neki rudnik, kompleks kaolinita, za proizvodnju kaolinita. Znači, tamo se već nešto radi, to je već devastirana zona, pa u redu vadit će se i litijum, a u Francuskoj će sav transport da ide podzemljem, znači podzemnim tunelima. Nema ono kompozicije kao u Srbiji koje se prevrću svakih par dana, nego sve ide podzemnim tunelima, a eksploatacija će se takođe vršiti u podzemlju. Znači, proces prerade rude će se vršiti u podzemlju. To je potpuno različito od onog što se predlaže u Jadru. Jasno. E, možete li nam sada reći, da polako privodim emisiju kraju, neki generalni zaključak cijele ove priče i da nam kažete ko bi sve, na primjer, trebao da bude zainteresovan za očuvanje Jadra i njegove okoline, da li neko ko živi skroz na jugu ili gore na sjeveru Srbije, da ga boli briga ili zapravo se Ne, to ne, tiče svih građana Srbije? pa ja ne živim u Jadru, ali sam se, mislim, svom snagom usmerila na tu borbu i stručno, više stručno nego aktivistički. Mislim, u komunikaciji sam sa aktivistima, ali svi moramo da branimo svaki deo naše zemlje, jer nije samo Jadar napadnut, napadnut je jug Srbije, napadnut je istok Srbije, na istoku, u Homolju. Kanadska kompanija Dundee želi da izvuče 19 tona zlata iz jedne podloge koja je porozna, koja je puna pećina, kroz koju voda propada, i oni planiraju da to zlato luže cijanidnim luženjem. Cijanidi su izuzetno jaki otrovi. Hitler je, mislim, u gasnim komorama upuštao cijanide da ubija zatvorenike. Tom tehnologijom oni planiraju da vade zlato u Homolju, da rudnik traje 7 godina i da se pokupe sa zlatom i odu, a nama ostave cijanidne jalovine. U istraživanju u Homolju uočili smo, znači, 15 kilometara je to polje daleko od vrela Mlave. Ja ne znam da li je neko od vas bio na to vrelo. To je jedan biser koji trebamo da čuvamo. To je izvor reke Mlave, dubinski. Niko još nije utvrdio sa koje dubine dolazi ta voda. To je tako jedna zeleno-plava voda gde plivaju pastrmke. Pastrmka živi samo u najčistoj vodi. Znači, samo bušenjem
i onom isplakom koju su oni sipali u te bušotine, prošlo je kroz podzemne vode, ušlo u reku Tisnicu i završilo u vrelom lave. Pa čekajte, ako istraživanje napravi takvu štetu, zamislite sad tu rudnik da se otvori i da se rade neke prerade, na što će ličiti i vrelo Mlave i cela reka Mlava i svi gradovi nizvodno koji se snabdevaju vodom iz tog vodotoka. Ziđin je pre 3-4 godine iz Majdanpeka rudničku vodu iz one rupetine, ne znam da li ste videli kako izgleda Majdanpek, to je grad koji je na ivici ponora. Iz tog ponora su rudničku vodu upustili u reku Pek. Sva naselja nekoliko godina nizvodu su ostala bez vode. Mislim, to su ozbiljni problemi. Da li mi želimo da puštamo tako strane kompanije koje će da nam prave takve ekološke probleme i da ih nije briga za to, a naša država im je to dozvolila, odgovorno mogu da tvrdim da im je to dozvolila, jer mi više maltene nemamo inspekciju, nemamo rudarske inspektore, nemamo ekološke inspektore, kazne su male, tako da se ovim investitorima isplati svaki dan da plaćaju kaznu, jer im je profit enormno visok, baš ga briga što će on platiti 50 ili 100 hiljada dinara dnevno kaznu i on će da nastavi da truje i da zagađuje, a ta zagađenja ostavljaju dugoročne posledice. Doktorka Dragana je zaboravila da kaže važnu informaciju i zamolila nas je da dodamo da prema njenim saznanjima nigde u svetu na jednom mestu ne postoji rudnik, postrojenje za preradu rude i deponija rudarskog otpada. I nigde na svetu ne postoje toliki kapaciteti koji znače da će biti i mnogo opasnog otpada. Sve to zajedno se planira u Jadru na onom malom, plodnom, vodnom, zdravom i naseljenom mestu. Hvala vam puno, profesorka. Evo, pošto je ovo naš podcast nauke i religije, da li možete vi kao naučnik da odgovorite na ovo pitanje, na primjer, da li ste vi možda verujući, da li vidite tu neku konekciju između nauke i religije povodom ovog pitanja, zato što ako vidimo celu ovu situaciju da je zemlja i ekologija Bogom dana na neki način, da li imamo tu neku odgovornost, da li tu pronalazimo neku motivaciju da branimo tu prirodu koja je nama data ili A znate uopšte? kako, ja se kao naučnik ne mogu da kažem da sam religiozna, ali sam svesna višeg bivstva. Znači da mi jesmo projekcije nečeg višeg i da mi moramo da težimo ka očuvanju i ka postizanju prvenstveno našeg zdravlja i mentalnog i fizičkog i zdravlja naše okoline i zdravlja prirode, jer mi smo deo te prirode, ako je priroda bolesna, bolesni ćemo biti i mi. Ok, sjajan zaključak i hvala vam puno na gostovanju, hvala svima koji su gledali ovaj video, molimo ljude da zaprate naš kanal, da lajkuju, komentarišu ako imaju neko pitanje, tako da uživali smo i puno smo naučili od vas, hvala vam puno. Hvala i vama puno.